I velik pozdrav svima, dobrodošli u novi video na ovom kanalu. Kao što vidite, napokon sam stigao kući iz bolnice. Za vas koji ne znate, bio sam ležao u bolnici par dana. Zapratite me na Instagramu, da me pratite na Instagramu, znali bi. Tako da, što se toga tiče, stigao sam napokon kući. Streamat ću danas onaj Solo Cash Cup, ili kak se više zove, na Twitchu. Biće vam sad prvi link u opisu. Tako da dođite me podržati na Twitchu ako želite vidjeti kako igram Solo Cash Cup. I ako želite da napravim video, zaista sam završio u bolnici i slično, napišite mi dole u komentari i napravit ću sigurno kao neki story time ili nešto. I da, počet ću se truditi da što više uploadam videa na YouTube i da što više streamam, pošto mi sad počinje škola i još uvijek moram ići po bolnicama i slično. Tako da nije baš da imam previše vremena na raspolaganju, ali ću se truditi da ću sve od sebe, tako da nadam se da ćete to podržati ljudi. I ovo je sam kratki video da vam javim da sam se vratio kući. I da, nadam se da ćete podržati live stream na Twitchu. To je bilo to za video. Vidimo se na streamu. Do tada, pozdrav ekipa.